Povodom Svetskog dana zaštite životne sredine širom naše planete pokrenute su brojne aktivnosti u koje je uključena javnost, a koje propagiraju odgovorni odnos prema životnoj sredini. Svake godine se za uporišno mesto proslave bira druga zemlja ili grad. S obzirom na to da vazduh predstavlja jednu od naših osnovnih potreba, Kina kao ovogodišnji domaćin pozvaće vlade, industrije, zajednice i pojedince da učine zaokret ka obnovljivoj energiji i da upotrebom naprednih zelenih tehnologija pročiste vazduh i svoja pluća. Ovogodišnje obeležavanje proteći će s fokusom na zagađenje vazduha jer čak 92% čovečanstva ne udiše čist vazduh, a njegov loš kvalitet na godišnjem nivou izazove 7 miliona prevremenih smrti. Iako je možda teško poverovati, nalazimo se u samom centru Beograda. Raznolikost flore obilo je botaničkom baštom u centru grada. Zato ukoliko želite da se odmorite od gradske vreve i udahnete svež vazduh, ovo je pravo mesto za vas. Za slobodnu televiziju Dragan Todorović.